Pozdrav kockari, izašao je novi event na Hellcase-u, a mi ga danas testiramo. Znate kod nas kako ide, odmah idemo na najskuplju kutiju da vidimo da li zapravo daje nešto dobro, ili po onom dobrom starom samo će da izbuši. Iskreno se nadam da će ovo da bude perfektno izvlačenje i da možda dobijemo neki nož ili neku malo skuplju pušku, jer odavno nisam nešto upgradeovao svoj inventor. Vi ukoliko želite ovo da probate, imate promo kod u opis ovog klipa ili ukucate na sajtu promo kod REMA, meni puno znači, naravno ukoliko imate ispod 18 godina, nemojte da se kockate, jer ove pare koje vidite nisu moje, tako da pamet u glavu i nemoj posle da bude gde su mi skinovi? A ja da se ne bi više glupirao ili po gluposti, vreme da mi pređemo odmah na sajt, već je sve spremno, već smo tu. Kutija se zove Red Hot od 77 dolara. Naravno, vi ovdje kad uđete imate ovaj Burning Madness, novi event na Hellcase-u. Mi ćemo naravno da izaberemo ovu kutiju. A, ukoliko ne znate kako da ukucate promo kod, uđite samo na Hellcase preko Steama, onda ovdje gore desno ukucate promo kod REMA i aplavajte. Meni dosta znači. Također na sajtu imate giveaway od mene, nož od 100 dolara, kao što vidite. My giveaways, i imamo ovdje nož Survival Knife Urban Mast Field Teste, tako da okušajte svoju sreću, šta da vam kažem. A više nećemo da dužimo, nego ćemo da se spremimo, da vidimo šta možemo prvo da izvučemo iz ove kutije. Uuu, dosta nožića, emčica, ovo, ok, Case Hardened Kalash Blaze. Ovo je zapravo veoma dobra kutija, 77 dolara, vidjet ćemo da li je worth do duše. Tako da krećemo sa prvom, otvorit ćemo 10, s obzirom da imamo 865 dolara, da vidimo da šta će da kaže prva. Ne znam šta sam teo da kažem tu. Print stream, ok, ako bude factory new mogu da budu pare, ali ne verujem. Verovatno neki field tested. Battle Scarred Stetrack, ok, 57 dolara, čuvat ćemo ovo, možda ćemo da upgradeujemo, pa možda ćemo i sve da prodamo na kraju, vidit ćemo koja je priča. Ide još jedna kutija, veoma brzo se to rešava. Uuu, daj neki dobar Asimov Kalash. Max 45-50 dolara, kapiram. Opet smo tu negde, možda čak i manje. Dosta manje, 37 dolara za sada. Veliki minus od ove kutije, ali tek smo otvorili dve. Ima vremena za još. Idemo dalje, idemo dalje. Da vidimo šta kaže sljedeća. Uuu, nož! Jaaa, što nije pao na flip knife, nego mi ideš na cobalt disruption. Okej, nema veze, zaboravite što sam rekao jer ovo očigledno gori, batno gori. Okej, 197 dolara, sad je već dosta bolje. Vratili smo malo i pare koje smo izgubili, ali ovo je vrhunski stat track, factory new cobalt disruption. Prelepo, sačuvat ćemo to, nećemo da prodajemo ništa, to je bila treća kutija ako se ne varam. A već dobar profit, 120 dolara. Idemo još jednom, četvrta kutija. Sad pitanje je da li će da daje opet dobro Empress Kalash. Mislim da je to veliki onako downgrade, nisam siguran. Ali okej, skuplji od Asimova ako ništa drugo. Idemo dalje, peta kutija. Peta. Uuu! Jo, zašto moraš da prođeš pored noža? Zašto mi ne daš neki skup nož nekad da dobijem? Ovdje je okej, opet je minus, tako da nisam zadovoljen za sada. Samo jedan plus, ali idemo na šestu kutiju da vidimo da li će tu nešto se promeni. Opet Asimovi, ovo mi deluje Battle Scarred. Ovo mi deluje da će bude još manje od onog. 29 dolara, ovo je već bušenje, dragi moji. Ovo je već bušenje, imamo još 4 kutija. Ali profit za sada ne postoji nešto previše. Idemo dalje. Opening možda nam da nešto dobro. Jao, Simov opet. Jao, što nije stalo na Vulkan. Ovo mi je omiljeni kalaš, ljudi. Vulkan. Omiljeni kalaš. Još 3 kutije. Boga mi, ne piše nam se dobro. Ja ne znam šta je ovo, kako je moglo ovo da se desi. Ali okej. Okej. Očigledno samo da je nešto dobro i tu treba da se stane jer samo se dobija AK Asimov. Neću AK Asimov, molim te daj nešto drugo, nebitno što je stat track i što je samo 11 dolara minus. U minusu smo. Idemo dalje. Idemo dalje. Opet Asimov. Šta je ovo? Pa da treba samo Asimov da se izvuče, ja bi imao najviše para do sada. Ovo je strašno. Strašno. Još ova kutija.
I za kraj, print stream, možda factoringu Star Trek, 300 nešto dolara, bam! Da sam teo, nisam dobio, da vidimo koji nam je ukupni profit, ljudi, ali za sada 610 dolara, imali smo 875, znači imat ćemo oko 700, izgubili smo dosta, izgubili smo 170 dolara za ovu kutiju, što nije baš dobro. Ne znam sad da li da ovo radimo na upgrade, pa da šaljemo dalje, da možda uzmemo još jače pare, ili da to odradimo u sljedećem klipu. Možda je to još bolja ideja, sljedeći klip, budite spremni, kockamo se pa radimo upgrade na veliko da vidimo možemo li da dobijemo neki bolji skin. Do tada, uživajte mi, da se čujemo i vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao! We'll be right back.